Dobar dan, namaste, namaskaram. Dobrodošli u 4. deo početnog kursa astrologije. U prethodna 2 videa smo obradili i dobili razumevanje o raši čakra, o vladarima rašija i završili smo poslednji video sa uvodom o danima u nedelji. Danas, u 4. videu, idemo dalje. Kao što sam pomenuo ranije, bitno je da zapamtite određeni redosled graha, a to je Sunce, Mesec, Mars, Merkur, Jupiter, Venera, Saturn, Rahu i Ketu. Od sada ćemo koristiti samo prva 2 slova za obeležavanje svake grahe. Za Surje ćemo koristiti SU, za Čandra ćemo koristiti MO, za Mangala ćemo koristiti MA, za Buda ćemo koristiti ME, za Guru ćemo koristiti JU, za Šukra ćemo koristiti VE, za Šanija ćemo koristiti SA, za Rahua ćemo koristiti RA i za Ketua ćemo koristiti KE. Kao što već znamo, Rahu i Ketu nemaju svoj dan u nedelji, tako da hajde da krenemo sa danima u nedelje. Imamo ponedeljak, utorak, sredu, četvrtak, petak, subotu i nedelju. Dakle, ovo je raspored dana u nedelji. Da vidimo sada kako smo došli do ovog redosleda. Prvo je potrebno da konstruišemo sunčev sistem. Imamo Sunce, Merkura, Veneru, Zemlju, Marsa, Jupitera, Saturna, Urana i Neptuna. Za naše proučavanje mi nećemo koristiti Urana i Neptuna, tako da ćemo ih i obrisati. Dakle, planete koje su nam ostale su sve planete od Sunca, koje nije planeta nego je zvezda, do Saturna. Zadržat ćemo ovu astronomsku činjenicu kakva ona jeste, ali pokušat ćemo da nađemo dane u nedelji za Zemlju. Tako da ćemo napraviti malu promenu, ne sa astronomskog stanovišta, već sa astrološkog stanovišta. Zato što posmatramo redosled dana u nedelji iz zemljine perspektive. Ovde imamo Zemlju u sredini. Prva promena koju smo napravili je ta što smo dodali Mesec sa leve strane. Zato što je Mesec blizu Zemlje i on takođe i orbitira oko Zemlje. Osim ovoga, sve ostalo je isto. Redosled je isti. Imamo Sunce, Merkura i Veneru sa leve strane i sa desne strane redosled je takođe isti. Imamo Marsa, Jupitera i Saturna. Sada ovde moramo primeniti još jedan koncept. Astronomski postoje unutrašnje planete i spoljašnje planete. Unutrašnje planete su Merkur, Venera, Zemlja i Mars. Jupiter i Saturn se smatraju kao spoljašnje planete. Iskoristit ćemo ovu astronomsku činjenicu, ali malo ćemo izmeniti jer moramo uzeti u obzir 2 stvari, a to su udaljenost od Sunca i vidljivost od Zemlje. Stoga, na osnovu ovog koncepta, Sunce, Merkur i Venera će postati unutrašnje planete. Po astrologiji, ne po astronomiji. Dok će Mars, Jupiter i Saturn postati spoljašnje planete. Naši preci su prvo uzeli u obzir unutrašnje planete, odnosno Mesec. Od Meseca imamo prvi dan u nedelji, a to je ponedeljak ili Somovar. Nakon toga, oni su sa unutrašnje planete prešli na spoljašnju planetu. Prešli su na Marsa. Od Marsa imamo drugi dan u nedelji, a to je utorak ili Mangalvar. Nakon toga su se opet prebacili na unutrašnje grahe
na Merkura, koji je blizu Sunca, i od Merkura imamo treći dan u nedelji, a to je sreda ili budavar. Kada su završili sa unutrašnjom planetom, ponovo su prešli na spoljašnju planetu i došli su do Jupitera. Od Jupitera imamo četvrti dan u nedelji, četvrtak ili guruvar. Onda su se opet sa spoljašnje planete prebacili na unutrašnje planete, na Veneru, i od Venere imamo peti dan u nedelji, koji se zove petak ili šukravar. Opet se prebacujemo na spoljašnje grahe. Jedina preostala spoljašnja graha je Saturn. Od Saturna smo dobili šesti dan u nedelji, odnosno subota ili šanivar. I konačno, na strani unutrašnjih graha imamo samo Sunce. Od Sunca imamo i poslednji dan u nedelji, sedmi dan u nedelji, a to je nedelja ili ravivar. Na ovaj način su naši preci napravili redosled dana u nedelji. I ovaj redosled je različit od onoga koji se koristio kod vladara Rašija. Sada neko može da postavi sledeće pitanje. Da li možemo koristiti dane u nedelji u našim predikcijama? Po nekim astrolozima i po nekim tekstovima se dani u kojim je osoba rođena mogu koristiti za predikcije. Na primer, osoba je rođena u subotu. Onda bi oni rekli da će ta osoba imati uticaj od Saturna, zato što Saturn vlada subotom, što znači da bi osoba bila malo spora, lenja i tako dalje. Ili, na primer, osoba koja je rođena u petak će imati uticaj od Venere. Venera je šuba graha, ona predstavlja luksuz, uživanje, sve dobre stvari u životu. Onda bi rekli da će osoba voditi dobar život, luksuzan život, obzirom da je rođena u petak. Ali iskreno, ovo ne funkcioniše u realnom vremenu, jer su predikcije zasnovane na kompletnom horoskopu. Dani nemaju potpuni uticaj na osobu, dakle, to ne bi trebali da uzimamo u obzir. Dani u nedelji imaju značajnu ulogu kod određivanja povoljne murte. Saturn i Mars se smatraju prirodnim maleficima, oni su ašuba grahe. Kako su oni vladari subote i utorka, uglavnom se ovi dani izbegavaju za započinjanje srećnih događaja. Dok se ponedeljak, sreda, četvrtak, petak i delimično nedelja smatraju dobrim danima za pokretanje srećnih događaja. Događaji kao što su početak gradnje kuće, selidba u novu kuću, kupovina automobila, pokretanje posla, brak i tako dalje. Dani u nedelji se koriste za murte i takođe se koriste za koncept koji se zove hora, odnosno dnevne hore. Takođe, u davna vremena dani su se koristili za izbegavanje određenih stvari. U davna vremena stariji ljudi bi savjetovali mlađe naraštaje da idu u hram ili u crkvu tokom utorka ili subote. I razlog ovome je veoma jednostavan. Saturn i Mars su ašuba grahe, oni su malefici i oni vladaju utorkom i subotom. I umesto toga da se započnu nove stvari na ove dane, ovo je korišćeno kao alat koji bi odvratio pažnju osobi i da bi ista osoba posvetila određeno vreme dana hramu ili crkvi, kako bi se smanjio malefični efekat od ovih graha. Uglavnom, tokom subote ljudi bi posjećivali Višnu hram, kako bi smanjili malefični uticaj od Saturna, a tokom utorka bi posjećivali Hanuman hram, jer je to opet umanjuje malefični uticaj Marsa. To je bilo sve za ovaj video i sa ovim smo došli do kraja 4. dana osnovnog kursa astrologije. Hvala vam lepo, namaste.